istraživanja su trajala jako dugo, mislim u smislu više od 15 godina. Mogu reći da sam imala veliku sreću da su saradnici kao što je bio Zlatković, kao što je bio Vladimir Manić iz Niša, zatim i iz Dimitrograda bilo je Ljubenov Ivan, pa da pomenem i par nekih još, Todorov Vasko i Senokosa. Imala sam jako puno saradnika koji su obezbeđivali lokalne vodiče na terenu. Oni su nam otkrivali upravo te tajne na terenu i vodili nas po svakoj, da kažem, u svaku mahalu smo ušli, zagledali, videli, onda pravili prikaz i presek koja je to kuća vredna, tradicionalno, koja bi trebala da se arhitektonski snimi, da se obzradi, ili je možda ona po prostornoj organizaciji bitna, ili po dekorativnoj oblikovnosti se ističe i tako dalje. Tako da taj rad, koliko je bio naporan, toliko je bio i lep i nadahnuće koje je dao i nadgradnju mog jednog duhovnog bića je neprocenjivo. Što se tiče zaostavštine, cilj je bio da napravim delo koje bi moglo da služi svim generacijama, jednoj široj javnosti, pre svega mladima koji ne shvataju da imamo veliko bogatstvo i da u svet bez tradicije ne treba da idemo. Jer ako nemate tradiciju kao oslonac, nema mogućnosti ni da se po meni dopre, to je visoko doskoči. Ako pitate za stanje tih objekata na terenu, to je već tema koja je jako, jako bolna. Kuće u roku godinu, dve propadaju. Seljani nisu u situaciji zbog vrlo niskog ekonomskog statusa, nisu u stanju da ta, čak imam situaciju da ne odu po par godina iz Dimitrovgrada, recimo do Boljevog Dola ili Senokosa, da ljudi nemaju toliko ni da se prevezu do, a neminovno je da ti krovovi propadaju, da vreme svoje odnosi i tako dalje i tako dalje. Tako da generalno na terenu je beznadežno stanje, kuće su devastirane, napuštene, tužne, neuko dograđivane, jer to je neko krpljenje onako ko šta ima, ko šta može, i to, ja mislim, kad bi se snimala ono nemoguća misija, po nekim selima bi baš to i moglo da se vidi, jer tu ima i bele fasadne opeke, ima i Tarolita i Heraklita, ima ubačenog svega i svačega. Ono što je osnovno, Stara planina počiva na prirodi, priroda na Staroj planini. Ona je simbioza, tako da je u toj tradicionalnoj arhitekturi kamen, drvo, zemlja. To je ono što je ekoarhitekturi, to je ono čemu se sada vraćaju sve razvijene zemlje, pa čak su visoke i postdoktorske studije, recimo zemlja na arhitekturi. A mi smo sve to imali, mi smo imali kuću Busenjaču, mi smo imali krovinjare, krovinjače, slamom pokrivene, mi smo sve to na terenu imali. To je propalo, znači jedan civilizacijski korak je smenio drugi. Industrializacija i ta iluzija života po gradovima odvela je stanovništvo iz tako jednog ekosistema i dovela ga na ovu, da kažemo sada, formu privida života, a ovo, nažalost, propalo.